Evo ovako, danas prije nego što sam krenuo da ocenjujem pse, razgovarao sam sa starim i da kažem legendarnim odgivačima iz Hrvatske, koji su mene kao mlađeg i kinološkog sudije odgivača pitali, a što je, koji je to pas danas koji može da se poredi sa nekim starim legendom u rasi. Ja sam rekao par imena nekih mužjaka, što u Srbiji, što van Srbije, a kasnije, kada se ovaj pas pojavio blizu ringa, mislim da nije bilo ocenjivanje u pitanju, nego samo opipavanje terena, taj moj uvaženi kolega odgivač je rekao,